E dobro, sada slušajte. U Savetima lekara pričamo o tehnici emocionalne slobode. Šta je to? To će nam najbolje reći naša gošća Jasmina Kovačev, master trener EFT tehnike i energetski psiholog. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našla. Poreklom ste iz Novog Sada. Godinama živite na Novom Zelandu. Yes. Ali ajde sada da objasnimo. Dakle, ideja i kako ste počeli da se bavite ovom emocionalnom tehnikom? I šta je zapravo emocionalna tehnika? Naravno, svako krene iz sobstvene potrebe. Mene je uvek zanimalo zdravlje, jer je moja majka doktor nauka, mikrobiolog, a uvek smo svi bili, da ne kažem, nezdravi, imali zdravstvenih problema. I još od detinjstva sam imala pitanje kako biti zdrav. U početku sam se više bazirala, mimo moje fakultetske diplome koja nije relevantna, krenula sam svojom neformalnom edukacijom, fitomedicinom, iridologijom i tako dalje, više rad na fizičkom nivou. Međutim, u jednom momentu kada smo mi doživjeli određeni biznis krah, ja sam osjetila takve psihosomatske probleme koji su bili preterane razmere za ono što smo mi doživjeli. I tražeći pomoć i sebi i pokušavajući sa vrlo različitim pristupima, od konvencionalnih pristupa, psihoterapije, NLP-a, danas sam NLP master u isto vreme, ali nije mi tad pomoglo, ne znači da te tehnike nisu dobre, hipnoze, osjeti strah i suprotstavi mi se, ništa mi nije pomoglo dok nisam naišla na tehniku emocionalne slobode, na EFT, gde sam posle vrlo kratkog vremena, posle nekoliko tretmana osjetila taj čvor u stomaku kako se topi, više mi nisu drhtale ruke, više nisam imala nesanicu, počela sam ponovo da spavam, tako da... Vratio vam se osmeh na lice. Vratio mi se osmeh na lice, naravno. I znate šta, percepcija života se menja. Neverovatno je koliko možemo biti odjednom u, kako bi narod rekao, u downu i odjednom sve mračno i kako nakon kratkog vremena možemo vratiti ponovo tu životnu energiju sebe. A zašto je ljudima, evo ja vas slušam i verujem da je sve to moguće, ali ne mogu da kažem da nemam neku sad dozu zadrške, pa to sad od ozdo do gore, to je put trnovit, težak, dugotrajan. Zašto je ljudima teško da poveruju da postoje i takve tehnike za rešavanje mnogo krupnih problema? Zato što nisu imali iskustva sa nečim takvim. Čak i oni koji dožive prva iskustva traže neko objašnjenje. Znate, imamo mi situaciju, radimo s nekim trauma. Odradimo, recimo ako nije ogromna trauma, odradimo traumu, manja trauma, da kažemo traumica, za 45 minuta. I osoba kaže, kad je pitamo kako se sad osjeća, kaže pa super, to je bilo pre 15 godina. Pa reko, bilo pre 15 godina i pre 10 minuta i pre 45 minuta i pre sat vremena, pa ste imali ekstremno jake emocionalne reakcije. Mi to zovemo u oblasti kojom se bavimo apex. Kada objašnjavamo nekom našom logikom ono što se desilo, prosto nam je neverovatno da je takva promjena moguća u tom vremenu. U potpuno smo drugačijem stanju. Da kažemo zapravo, kome može koristiti ova tehnika? Ima dosta stvari. Prvo, kad kažemo svima, to je kao reći i nikom. Ja znam da se mora biti specifičan, ali jednostavno ako znamo da su emocije i uverenja nešto što je sastavni deo našeg života non stop i sastavni deo ljudskog bića. Prema tome, u svim oblastima, prvenstveno ako se radi o emocijama, jer tako i nastala tehnika, kad se radi o emocijama, kad se radi i čitav spektar emocija, uključujući i raznorazne anksioznosti, pa i strahove, i fobije, i besove, i tuge, i sramote, i sve ostalo. Dobro. Zatim, različite bolna stanja, jer uvek mnogo češće nego što mislimo, bol je u pozadini neke emocije, odnosno emocije u pozadini bola. Svi znamo stegne u stomaku, kad se uplašimo, pritiska na grudima, kad smo tužni. Ja često, non stop muku mučim se tim. Pritisak u grudima, leđima, otežano disanje, znači to je sve od neke teške emocije. Bilo bi vreme da nešto uradimo na tu temu. Da, a kako izgleda? Kako se izvodi tehnika? Ovako, ne bih htjela nikog da zavara izvođenje tehnike, jer tehnika se svodi na ono
što se vidi, na stimulaciju akupresornih tačaka tapkanjem vrhovima prstiju. Ali nije suština u tapkanju, to je samo neophodan deo procesa, suština je u tačnom aspektu sa kojim se povežemo mentalno, koji nam kreira problem. Jer, znate, nisu sve emocije problem. Problem su one koje nam stvaraju stres. Svi znamo koliko je stres štetan. A šta je stres? Naša emocionalna reakcija na ljude, događaje i situacije. E, možemo mi sad da probamo tu tehniku ili da nastavimo razgovor? Možemo jedno i drugo, možemo da probamo. Evo, ja sam tu. Šta treba da radim? Vi rekao šta vi trebate da mi radite? Ja ništa, mi radimo sve zajedno. Dobro. Može, ovako. Da. Pošto rekao ste, malo imate problema sa disanjem. Mnogo. Dobro. Prvo što ćemo uraditi, udahnut ćemo, izdahnuti, izmeriti koliko vazduha može da stane u pluća. I mogu svi oni koji nas prate isto da urade. Da. Jeste. Ko ima probleme kao ja, neka krene. Čak i ko nema, jer svi imamo neke, naše podsvest dodiruje raznorazne treme i često budemo pod stresom, a da nismo ni svesni toga. Znači, idemo jedan dubok udah, izdah i tom prilikom ćemo izmeriti koliko je stalo vazduha u pluća. To je vrlo subjektivna ocena, nemamo instrumenta, subjektivna ocena najbolja. Ajde, idemo zajedno. Udah i izdah. Koliko je stalo vazduha u pluća od 1 do 10? Prva cifra. 7. Dobro. I sad samo radite što ja radim, bez obzira koliko je to neobično, smešno, samo pratite i ponavljate za mnom. Iako imam ograničenje u disanju, ja u potpunosti volim i prihvatam sebe. Ja u potpunosti volim i prihvatam sebe. I sad samo pratite šta radim. Unutrašnji ugao obrva, tapkate tu, unutrašnji ugao obrva i kažemo ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Sa strane oka, koštani deo, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ispod oka, koštani deo, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ispod nosa, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ispod usne, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Idemo na ključnu kost, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ispod ruke, jedno 10 cm, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Idemo ponovo, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Sa strane oka, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ispod oka, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ispod nosa, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ispod usne, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ključna kost, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Ispod ruke, ograničenje u disanju. Ograničenje u disanju. Udahnite. Izdahnite. I sad ćemo ponovo udahnuti i izdahnuti, izmeriti koliko smo ovaj put uspeli da stavimo vazduha u pluća. Idemo zajedno, udah. Izdah. Prva cifra, koliko je sada? 8,5-9. Dobro. Hoćemo još malo da popravimo. Jel imamo toliko vremena? Hoćemo možda da... Bolje da objasnimo drugo i ja bolje da nastavim. Da. Dobro, ja može i tako. Ja mogu da nastavim i sam. Može, može, može. To je hvala vam. Jedna od retkih primjena tehnike gde možemo biti nespecifični. Inače, kad imamo konkretne probleme, moramo biti veoma specifični i znati gde da pronađemo aspekte i korene. A to, naravno, je deo edukacije. Znate šta je zanimljivo? Jedna izreka. Pretpostavljam da se i vi njom vodite, da bolest napusti svog domaćina kada više ne može da ga prepozna. Apsolutno, to je moj osnovni moto. To je jedna šamanska izreka koja se sad drži. Sad sam 10. Sad ste 10? Sad sam 10. Jer vas više ne prepoznaje problem. Da, otišao je. Bolest je otišao, napustila te ne prepoznajete. Dobro, to je malo duži proces u odnosu na ovih par minuta u svakom slučaju. U skladu tim je, recimo, držim na Zelandu Cancer Retreat, podrška, emocionalna podrška obolelima od kancera, gde upravo radimo na onom što je u pozadini na emocionalno-mentalnom nivou, kako bi osoba postala što više neprepoznatljiva. Naravno, ovo što radimo je komplementarno sa svakim drugim pristupom i pomaže svakom drugom pristupu koji čovek odabere na svom putu lečenja. Ono u čemu još pomaže tehnika emocionalne slobode jeste da se uklone određene blokade na putu ka uspehu koji ste zacrtali kome idete. Ja to mogu. E sad, to izgleda kad kažem ovako bajkovito.
Nije bajkovito, jer zašto ne bi mogli biti uspešni u onom što želimo? Kao prvo, uspeh je različit za svaku osobu, drugačije značenje neko pripisuje uspehu. Ali postoje blokade koje su generalne i koje su specifične. Ali sad ako pogledate, recimo, jedna od vrlo čestih blokada na emotivnom nivou je strah od neuspeha, strah od pravljenja greške, koji najveći deo naših ljudi ima zbog načina na koji smo odgajani, zbog školskog sistema koji nas kažnjava ocenama i tako dalje. Znači, ne smo se praviti greške. Strah šta će drugi misliti o meni. Strah od, u krajnjem slučaju, gubljenja identiteta, ko ću ja biti, da li pripadam toj klasi uspešni, kako ću se uklopiti među njih, do uverenja tipa nisam dovoljno dobar, nije to za mene, ja ne zaslužujem. Pa sad ako je u pitanju novac, postoje vrlo specifične blokade, jer novac je deo našeg života od kad smo se rodili, pa kad čujemo da ga nema dovoljno, da mi to sebi ne možemo priuštiti, da nismo ćerka Rockefellera ili da nema hleba bez motike, što znači zaraditi, mora se jako teško raditi, jer motika je i motikanje je pojam teškog rada. Sve što radimo bit će nam teško. Razumete, doživljavat ćemo to kao teško i naporno. I kako onda? Kako ta terapija? Šta je prvi korak? Prvi korak je pronaći koje blokade neko ima. Odnosno, krenuti od jedne po jedne i raditi na svakoj pojedinačnoj. Onda tražimo odakle su koreni te blokade. Gde smo ih naučili? Da li kroz neko naše iskustvo? Da li posmatranjem nekog drugog? Da li kroz reči, da li naših autoriteta, da li narodnih izreka, kako smo to naučili? I to je sad stvar praktičara koji će izvući takve stvari iz klijenta kroz pitanja. E sad, to o čemu vi pričate, to je nešto što smo mi stvarali i nametali sebi ceo život. 35 godina, neko 40-50, koliko već ima. I kako sad mi svih tih 40 godina da kažemo, e sad sve to što mi je bilo nametnuto, što sam gledao ovako, što sam u školi, mi je bio takav sistem kažnjavanja me, koliko nama sad treba vremena da mi to postignemo? Sve zavisi koliko ima blokada, koliko ima programa u našoj podsvesti koji su na putu onog što mi želimo da postignemo. Neko ima mnogo više blokada, neko mnogo manje. Razumete, mora se ići jedna po jedna. Mi kažemo kao ljušćenje glavice luka, pa se skidaju slojevi dok ne ostanemo čisti mi, koji nemamo sopstvene prepreke. Naravno, potrebno je znanje, potrebna je kompetencija, potrebno je iskustvo. Uklanjanje naših blokada nam to neće omogućiti. Mi znamo kako se dobija kompetencija, ali veoma često mi imamo kompetenciju za nešto, a istovremeno ne možemo da postignemo ono što je za nas uspeh. Što znači, ako imamo kompetenciju, a još uvek ne postižemo ono što želimo, krajnje je vreme da ulažemo u sebe, radimo na sebi kako bi ostvarili ono što želimo. Da li ova tehnika emocionalne slobode može da vam pomogne trenutno? Imate problem, nešto vam se desi, uspaničite se, upadnete u histeriju ili već ne znam u koje stanje još drugo možete. Da li tada možete sami pomoći sebe ovom tehniku? Ne bih rekla, histerija je već druga priča. Ako pričamo o klasičnim paničnim problemima, oni imaju vrlo visok stepen kompleksnosti i povezanosti. I tu koliko može pomoći trenutno zaista je minimalno, zato što puno toga je duboko, je široko i to je stvar tretmana. Recimo za panične napade, meni u proseku treba 15 do 25 tretmana. Da ne kažem da ima ekstrema na više, ima ekstrema i na manje, ali to je neki prosek. E sad, ako smo u nekom momentu pod stresom, tada nam može pomoći. A mnogo što sam, ja kažem, ja u panici sam, to je u suštini stres. Pod malo intenzivnijim smo stresom i naravno, tada čak i bez ikakvog znanja, samo stimulacijom tačaka koje smo prošli, a na našoj stranici tehnikaemocionalneslobode.com mogu ljudi dobiti crtež gde su tačke za tapkanje i samo da tapkaju po tačkama u momentu kada ih nešto, neki stres drma. A treba nešto da izgovaraju? Ne, jer ih to već povezuje. Razumete? Ja kad gledam film
iako me film pokreće, da li mi stvara neku tugu, neki emocionalni bol, ja tapkam za vreme filma jer ja znam da sam mentalno povezana i procesuje se nešto što je u pozadini tog mog emocionalnog bola. Pa ja se isplačem kao vam, nekako tako, pošto nekako mi lakše. Vi kao moja ćerka koja kaže, možeš bar jedan film da odgledaš na miru. Pa dobro. Gde je, evo, vi ste sada trenutno u Beogradu, je li imate neku sada terapiju, seminar, nešto gde mogu, eto, evo, upravo krećem, danas i sutra imamo dvodnevni seminar Otkrijte svoje blokade obilju, zdravlju i uspehu. Tu radimo na otkrivanju. Pa onda kasnije imamo, recimo, za prvomajske praznike, imamo Biram život program. To je upravo namenjen onima koje je kancer na neki način dotaknuo. Da li su diagnostikovani ili su u remisiji ili podržavaju nekog. Zatim ćemo držati edukacije osnovnog nivoa EFT-a za samopomoć i naravno to je prvi korak za one koji nameravaju i da to priključe nekom svom zanimanju da bi bili efikasniji u onom što rade. Pa imamo srednji nivo, imamo grupne tretmane gde čovjek može samo da dođe, ima problem, da radimo na problemu. Imaćemo svesno roditeljstvo jer su programe koje imamo u podsvesti veoma često nastali u periodu detinjstva, tako da to nije samo za roditelje, to je za svako ko je bio dete. Pa imamo upravo i ovo što ste spomenuli, tajna uspeha je u vama, rad na blokadama naše uspešnosti. Sve je u Beogradu. Sve je u Beogradu. Biće u Beograd City. Danas je u hotelu M, Mladost, a inače sve ostalo će biti Belgrade City kod Željezničke stanice. Jesu morali ranije da se prijavljaju? Naravno, moraju svi da se prijave ranije. Na našoj web stranici mogu naći podatke koga zanima. Tehnika emocijaslobode.com ima i online prijava sve koga zanima. Što god ga zanima, naša ljubazna organizatorka će im se javiti. Tako da... A vi ste tu da otklonite blokade. Ja sam tu da otklonim blokade, da ih učim tehnici, ja sam master trener EFT-a, profesionalna internacionalna organizacija, jedina sa tim zvanjem na našim prostorima, tako da ako žele da nauče autentičnu tehniku, imaju prilike. Hvala vam što ste bili naša gošća ovog jutra. Vrlo nam je zanimljivo. Da. Hvala i vama. Nastavite dalje. Hoću. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama.